da li je moguće? Glupo, čekaj da znamo. Aleksandre, prvi krug sa vama, a verovali ili ne, 20. krug ovom limuzinom, moj na BN televiziji. I ovo je prva emisija u kojoj je meni gost jedan političar. Verujem da nećete moći da spavate večeras zbog tog konstatacije. To je već rešilo, ja naspam dan. Sve stave, jer tamo onda sam uklapa, jer tako. A sad ću vam reći iz kog razloga, sve što sam spremila, ovaj mali poklon, ovako, ovo je Če. Ja sam zaljubljena u Che Guevaru. I ne znam da li pušite, ali prosto malo uspomena od mene. Ne pušim već nekoliko godina, ali... Nemojte da propušite sad, molim vas. Ne brinite. Čuvaću ga baš zato neću. Mislim sam da propušim ponovo, ali sad neću da bi se čuvao ovo da radi. To je, nek to bude uspomena od mene. Hvala. Pretpostavljam da znate da na Fejsu postoji ono srpski Che Guevara. Znate sigurno. Da, postoji, ako ja nemam profil na Fejsu. Da, ali neko je imao potrebu tu, jel tako? Pa bilo je neki koji su imali potrebu da naprave moj profil, da se predstavljaju kao ja, da šalju slike. Bili su vrlo korektni, moram priznati. Mnogi moji prijatelji su poverovali da sam to zaista ja. Čak i prijatelji? Čak i prijatelji koji znaju da to ne volim, ali mislili su da možda je to iz nekog razloga. Slipom to uradio. Na kraju smo došli do autora tog mog profila i ja moram ga pitam šta je motiv. I dobro, šta je razlog da napraviš sad tuđi profil, to nisi ti. Kaže, pa javljaj se devojke. Čekajte, to ćete bolji motiv. Pa ne, ali imamo jedan problem, imam problem sa realizacijom. Kaže, pa dobro, to ti je odlično, ali kad tad će vidjeti da ti nisi ja? Kaže, pa do toga, ko dođe. Da, da. Tako da ne znam, nisam na Facebooku, iskreno sam protiv tih društvenih socijalnih mreža. Smatram da nas otuđuju. Potpuno ste upravo, da. U onoj meri u kojoj nas navodno povezuju, zapravo nas otuđuju. I sve te dragi ljude koje bismo mi mogli da vidimo i čujemo, mi to ne uradimo, nego šta, pošaljemo im lajkovanje nekako. Sad ja vas lajkujem. Dobro, ali možda dođete u kontakt sa nekim ljudima s kojima iz ovog ili onog razloga niste mogli da dođete. Ja sam isto protiv, ja uopšte nemam svoj profil, nego baveći se vama i pripremiju se za ovaj naš krug. Meni je to bilo simpatično, a pogotovo što ne mogu iz objektivnih razloga pravog Che Guevaru da pozovem. Pa rekao, ovo je srpski... Bilo bi pomalo otežano, da. Da, malo bi bilo otežano. Dobro, ima i grupa i srpski Putin, ali Putin još uvijek možete pozoviti. Da, tako da ću pozvati pravog. Da, pozovite pravog, nemojte da vam ja budem tu za mene. Da. Volim da vas slušam. Zaista, ja nisam uopšte stranački obojena, vjerojatno znate, bar za sad, nikad ne reci nekad. Polako, ovo vožnja je tek počela. Da, dug je put. Dajte mi vremena, nemojte se. Ima benzina, da. Ali volim da vas slušam i ono što sam još primetila, odgledala sam dosta emisija kojima ste gostovali, naravno dosta tih debata, duela, nekih mitinga, vaših govora i tako dalje, ali sam odgledala i emisije zabavnog karaktera. E sad, moj neki doživljaj je... Da nisam baš zabavan. Ne, naprotiv, nego imam utisak da kada je u pitanju ta politička postavka, da kao da ubacite neki drugi registar, ne pričamo u negativnom kontekstu, nego prosto da ovaj duh koji sam prepoznala ovim zabavnim emisijama, kao da ga odstranite. To je moj doživljaj, ne mora da znači. Vrlo ste ubojiti, prodorni, naravno, vaša retorika je već poznata ljudima. Bezobrazni, da. Pa često očekam, mogu reći, imali potrebe? Ne, imali potrebe, nego postoji ta neka gruba komunikacija u tom, ne znam da je ovo politički korektno što pričam. Danas ništa ne je politički korektno, pogotovo kad ste u opoziciji. Šta god da kažete iz opozicije, odmah ste politički nekorektni, a kad ste na vlasti, šta god da kažete, vrlo ste korektni. Baš je to lepo što vi kažete, ostalo svoj zvladareve ruke leči. To je tako. To je jednostavno tako. Pa ne znam, činjenica je da bi možda u nekim srećnim i uređenijim zemljama ta politička komunikacija između predstavnika različitih ideologija bila umerenija, bila blaža. Ali kod nas je svaka politika igra na ivici noža. Kod nas se iz ministarstva ide u zatvor. Ne ide se u opoziciju, nego se ide u zatvor. Dakle, znate, ja imam beskrajnu količinu mana, prosto mi je žao da ih nabrajam, zašto bojim se zaboravit ću neku od njih, sve su mi podjednako dragi, čitav život radim na razvijanju svojih mana, ne bih volao baš sad. Uloženje trud. Da mi se, kako da ne čitav, moj život je prošao praveći razne mane, ali imam jednu dobru osobinu, ne volim licemere, nisam licemeran čovjek. Kada sa druge strane onog političkog stola prepoznam licemerje, ja volim da se na njega obrušim i sve snage, a umem da se obrušim. I onda to zaista nekad izgleda možda i grublje nego što jeste, ali posle emisije ja ne odem na piće sa svojim sagovornikom.
Ja, to sam baš tjela da vas pitam. Ne, pitate me misli, da. Ne. Ja se prema ljudima u politici ponašam isto kao što se ponašam prema njima u životu. Postoje ljudi koje poštujem, bez obzira njihovo političko opredjeljenje, postoje ljudi koje preziram. One za koje preziram, ja to vrlo jasno pokažem i na televiziji, i pred ljudima, i pred kamerama, i ne želim da provodim vreme sa njima. Jedina privilegija koju sam izborio baveći se politikom sve ove godine jeste da ja biram s kim provodim svoje vreme. Niko ne sedi ni za čijim stolom, niko ne stoji za mojim stolom, ne sedi za mojim stolom ako ja to ne želim. A onda ljude koje ne cenim, ne vidim zašto bismo delili tu čašu piva. Dobro, to i jeste privilegija. Sad me baš zanima, nekako ste me ponukali, kada su u pitanju protivnici. Znači, postoje oni koje poštuju. Tako, znači da je to... Tako, drugačiji ste uverenja, nije bitno levice, desne, ali poštujem. Postoje, ali to ne mogu da budu oni koji danas kažu Srbi su najgori narod na svetu, aj se odreknemo Kosova, ukinimo Republiku Srpsku, pa ne može. Ne može. Postoje neke stvari koje jednostavno znate, to je ono kao živite u braku, i sad to divno, naravno, i volite suprugu. Međutim, supruga, sve što vi uradite, ona to smatra pojavnim dokazom ste jedna budala. I sve što vi uradite, ona smatra to potpuno glupost i da to bez veze. Inače, da jako voli, obožavate. Vi ste par stvore na nebu. Ma divni ste, tako ste lepi. Ali što je njen muž glup? A što god uradi, on... Pa ne možete. Ne možete protiv temeljnih vrednosti. Ne možete baš da pljujete ono što je meni najdragocijeniji, najvažniji, ali ja vas inače cenim. Ne cenim se. Neke stvari, jednostavno, postoje levice i desnice, treba da postoje, treba da se razlikuju. Logično je da ćemo se mi raspravljati oko odnosa rada i kapitala, oko odnosa, ne znam, preduzetništva i sindikata, ali nemoj da se raspravljamo oko toga da radnik nema pravo da živi. Nemoj da se raspravljamo oko toga da zato što nije bogat, da je zato niža vrsta. Takve ne cenim. Ono što ste rekli u jednom svom intervju, u stvari što možda mnogi zaborave, a to je, neću se baviti mnogo politikom, voljela bih da vas prikažem iz nekog drugog ugla, koji mislim da može da bude jako zanimljiv, ali postoje neke stvari koje me lično zanimaju. Ako govorimo o golotinju, samo ako je umetnička, iako je stvar... Kako da, umetnička golotinja, od 15. minuta ove emisije biće osvežena nekim fotografijama koje smo uradili. Sad ćemo uraditi ono što je uradila Severina, dakle, sad ćemo odgovoriti na istorijsko pitanje, čime se bavila Severina prije nego što je postala poznata? Tako je. Pevanje, bila je pevačica i onda je postala poznata, tako je, to smo mi rešili sad. Ali oni će ostati sad sa nama do kraja emisije, jer će čekati taj snimak. A možda i ne ostane opoznati, vidjet ćete. Da, u stvari možda bude u drugom delu ovo o čemu smo pričali, tako, to je taj drugi krug. Život je pred nama. Tako je. Znate, kad vi sedite u ovakvom prostoru kao što je ova limuzina, onda on malo, zaista teško da on može da se posmatra kao neki racionalan, normalan prostor u kome se ljudi prevoze. U ovom se niko ne prevozi, ovde niko... Sve mlade, mladoženja. Pa i oni ne idu od tačke A do tačke B, oni su ipak u posebnom stanju, da li su posledica opijata, evo ovaj šampanjac, ili je posledica nekakvih životnih prilika koje im dozvoljavaju da baš čisto i bez magle pred očima vide stvari oko sebe. Dakle, tako da ova limuzina ima savršen način da ih prevare i od tačke A do tačke B dovezu, a da niko ne pobegne odatle. Sećate se diplomca sa Dustinom Hoffmanom. Kako da? Da se to ne desi, ono je ipak bio autobus. Autobus, jasno. Iz ovoga što niko nije pobega. Nisam iz tog ugla gledala stvar, ali vrlo zanimljiva priča. Moment koji ste rekli u jednom intervju, sad ipak da se vratimo, iako smo u ovoj limuzini, a to je da ste jedan od osnivača, da malo ko to zna, Jula. Znači, tako, ali pritom da ste otišli 98. Znači, niste otišli u avgustu, otišli ste. Ne, ne, ja sam otišao. Ali zaborave to mnogi, znate šta hoće. Ne, ne zaborave, namerno to. A namerno to ne zaborave, zato što teško je raspravljati sa političkim protivnikom kod koga svi odavate, kod mene svi odavate. Znači, mene ne možete da optužite da sam ikada bilo šta uradio da bih došao ili ostao na vlasti. Naprotiv, ja sam napuštao vlast, zato što sam smatrao da nije u skladu sa mojim uverenjima. Znate, kod nas često kažu, pa dobro, šta sad, ljudi se menjaju. Ja slažem se tim. Da, ljudi se menjaju. Čak rekli da te katarze dođu u čudnom nekom. Da, ljudi se menjaju i to je divno što se ljudi menjaju. Ali kako se nikako ne promene da odu u opoziciju? Da. Kako se niko ne promeni pa postane siromašan? Svi se nekako promene tako što postanu bogati i što postanu, ne znam, dođu. Da, to nekako prepoznaju. Da, neka. E onda ja ne verujem u tu promenu. Tako da, naravno, da onda svesno zaboravljaju taj detalj moje biografije, pa onda pričaju kao da sam ja, ne znam, radio nešto da bi bio na vlasti. Ne, ja sam bio na vlasti i vlasti sam se odrekao,
zato što, iz jednog vrlo prostog razloga, zato što ta vlast nije radila u skladu sa mojim uverenjima, ali sad neću da govorim loše o toj vlasti, ja sam rekao kad je to bilo bitno, kad je bilo važno. Da, jasno, jasno. Kada je to potpuno, nevažno je kada je to možda bitno samo meni i ljudima koji su poznavali to vreme i te snice. U to vreme kad sam to radio, onda jedan novinar je napisao tekst o toj odlaskoj ostavci, citirao je mog možda najdražeg pisca, Gabriela Garciju Markesa. To je čovjek koji je stavio dinamit pod sopstveni spomenik. I meni se to jako dopalo. Da. I u ostalom ceo život će vjerojatno stavljati dinamit pod sopstveni spomenik. A jedan od načina da prepoznate kada će neko doći na vlast jeste što će biti sa mnom u lošim odnosima. To je sigurno. Mi smo u dobrim odnosima, tako da... da. Žalim, moje samočište. Samočište, da, da. To niste daleko od istine. Da. Niste bili miljenik Slobodana Miloševića, a pritom odlazite na njegov grob. Pričate sve najbolje o njegove odbrani u Hagu. Taj moment tog njegovog izručenja i taj praznik naš, to je sve mučno, jako jadno i tužno. I iz tog ugla onako dopao mi se taj vaš stav. Znate šta ko ću kažu? Jer mnogi koji su mu možda bili miljenici, to ne rade i... Verovatno je to tako, ali znate, to smo nekako davno definisali, pokojni akademik Mihajlo Marković i ja. Mi smo bili saborci Slobodana Miloševića, a njegove sluge se nalaze danas na vlasti i nalaze se na raznim drugim mestima. Kako je otišao gazda, oni su promijenili gospodara kao i svaka posluga. Ona ode u drugu kuću i počne da radi za neku drugu, a mi mu nismo bili sluge. Mi smo bili saborci, nekad smo se slagali sa njim, nekada nismo. Nekada nas je smatrao boljim, obično nas je smatrao lošim, ali to ništa ne menja. Ne možete vi da posmatrate istoriju iz ugla anegdote. Sad, na osnovu neke anegdote mi ćemo zaključiti kakav je bio Slobodan Milošević. Ako su mu najveće greške u odnosu sa mnom, kako bi on bio srećan čovjek. Najnebitnije njegove greške ili njegove, ili to da je bio pravo, jeste u odnosu sa mnom. Potpuno nebitno. To je istorijski potpuno nebitno. Ali poštovo vi... negde gde pokažete to neko drugo mišljenje? Pa, znate kako? Saslušam se. Pa, umeo da sasluša, nisam ja imao baš mnogo prilike da sarađujem, da radim neposredno sa njim, ali ono što je bitno, politika koju je vodio u određenim trenucima, koju je vodio, u meni ima poštovanice. I to je ono što je bitno. Znate, vi kada biste pitali Buba Švabu koje su najbolja vremena, ona bi rekla kad se ne odnosi smeće, kad je sve onako toplo, pa hrane koliko hoćeš, pa đubre, pa se... Ali kad biste pitali čoveka da li je najbolje vreme kada štrajkuju komunalci, kada se ne odnose smeće, on bi rekao ne, to je vrlo loše vreme, verovatno su ratovi, verovatno se nešto loše dešava. Dakle, ne možeš posmatrati istoriju iz ugla Buba Švabe. Ajde da izaberemo da hoću da posmatram iz ugla čoveka. Dakle, Slobodana Miloševića ja nikada neću posmatrati iz odnosa prema meni lično i gde smo se mi sporazumeli ili se nismo sporazumeli, posmatrat ćemo ga kao potpisnika Dejtonskog sporazuma i posmatrat ćemo ga kao čoveka koji je izborio rezoluciju 1244 i posmatrat ćemo ga kao čoveka čiji prijatelji često nisu bili pravi prijatelji ni njemu, ni Srbiji, ni njegovoj partiji, ali njegovi neprijatelji, svi do jednog su bili pravi neprijatelji i Srbije i njega i njegove partije. Nije pogrešio u izboru neprijatelja, a u izboru prijatelja je stalno grešio. Ali zar je važno? Kada se sve ovo završi i kada jednog dana ni od ove limuzine, ni od nas u njoj ne bude bilo ni traga, pamtit će ga. Njega će pamtiti. Da, to je izvesno. Učinit će vam se kao žensko pitanje, ako i jeste, nema veze. Vi se mene činite kao žena, ja ne znam kako to sam. Sad ću pomoli iznenađena. Da, šokirala sam vas. Ucajca, šta ću sam? Stavila sam vam naočare da ovako delujem, rekla sam inteligentnija, a posle mi dugujete onu, da, decentna intelektualka, onu priču za pamet, to ćemo za kraj da ostavimo. Da li mislite da je bilo ko, znači ne pričam samo o vremenu Slobodana Miloševića, nego i svemu kasnije što se dešavalo. Kada je neko mali, ili ne mali, nije veliki, znači ne možete fićom na tenk. Kada je takva situacija, da li onda najvažnije je dobro pregovarati? I da li mislite da je neko drugi bio, zato kažem žensko pitanje, znači i posle njega na mestu na kojem je bio, da bi drugačije tekle neke stvari ili je to prosto scenarij koji je morao da se dogodi? Naravno kad je Kosovo u pitanju, to me nekako najviše. Znači, ja stalno slušam današnje savremene političare koji objašnjavaju kako Slobodan Milošević nije razumeo da se promenio svet Berlinskim zidom i tako, a oni nikako da shvate da se recimo kapitalizam raspao, da liberalni kapitalizam više ne postoji,
da Amerika više nije jedina globalna supersila, da se svet mnogo brže okreće mm-hmm. nego što se okretao. Interesantno da oni to ne vide, ali vide tačno šta Slobodan jeste, odnosno nije video. Posle ove istrage oko Hašima Tačija, ovo što smo saznali, što smo dokazali, ono što smo znali, da su živim ljudima čupali jetre i vadili bubrege. Kažite vi meni, kako se pregovara s Hašima Tačijem? Kako se to pregovara oko vađenja jetre? Kažemo, dobro, možeš da vadiš jetre starijima od 50 godina, ali mlađe ostavi, šta, nama? Kako se to pregovara? Kako vi to možete da kažete? Evo, zadovoljstvo mi je što sam baš na ovoj televiziji koja je sa one strane Drine, da. Pošto i ja sam rodom iz tog dela sveta. Da, nisam znala, jel? Jesam, moji roditelji su od Ključa. Od Ključa, da, iz majke mi sela Čađevice, otac sela Kruglice. Tako da ja sam i još uvijek imam puno rodbine i često dolazim i to je moj deo sveta. I sad vi meni kažete, kako smo mi to mogli da izbjegnemo? Samo smo trebali da kažemo, izvolite, uzmite šta mislite da treba da uzmete. Znate, nisu one čuvene kninske barikade, one balvani, to, pre barikada i balvana, nikako da se setimo da je, recimo, zbor nacionalne garde Franje Tuđmana izašao na onaj stadion u Zagrebu, pod oružjem. Da. Pa kako niko ne vidi vezu između tih kalašnjikova i tih balvana, nego svi vide samo te balvane. A reći onda su prvi zločini počeli da se prave u gradovima gde nikad nije bilo balvana, u Sisku, Osijeku, Zagrebu. Šta je onda bi? Ajde, kažite mi šta smo mi mogli drugo da radimo sa Hašimom Tačijem. Dakle, kako se to zamoli čovjek da ne čupa bubrega? Ja moram da vam ispričam još jednu stvar. Nikad je nisam ispričala do sad, nisam imala priliku. Često sam pevala na Kosovu i evo, volila bi za ovu pravoslavnu Novu godinu da pevam baš tamo. Ili je to poseban doživljaj i malo je naravno tužno u onoj Gračanici što je ta bodljikava žica oko tog divnog manastira. E sad, ne verujem, ako su oni slagali mene, ja sad lažem vas. Kada smo prolazili kroz Prištinu, to je sad crkva naša. I ja se okrenem i pogledam i kažem, je li moguće da je nisu srušili? A oni kažu, nisu je srušili, oni su od nje napravili samo poslugu. Jer to može. Pa zašto ne može? Znate šta vas pitam, da. Da, često dolazim na Kosovo. Na Kosovo i Metohiju treba da budemo pažljivi. Da, pažljivi, jasno. To zbog ljudi koji žive dole. Često dolazim, neću da pravim sa politički marketing šta sve radimo i kako radimo, to uopšte nije važno, zna ko treba da zna i znaju ljudi koji žive na Kosovo i Metohiji. Ali ono što bih, i često srećem i ljude iz Bosne i Hercegovine koji dolaze, to je jako dobro i jako važno. Znate, to Kosovo, ima neko čudo u tom Kosovu. Ima. Ne znam ja to da objasnim. Ali niko se sa Kosova nije vratio isti. Uvijek se vratite malo drugačije. Uvijek nešto, nešto što proradi, nešto, neka emocija, neki osjećaj kaže da treba da se oslobodimo mitova i to. Nešto čudno. Pa dobro, ajde, što se Nemci ne oslobode svojih mitova? Zamislite, recimo sada, zamislite Engleze koji bi se oslobodili svojih mitova o tome da su oni najveća nacija na svetu. Da nije ta lesbica tako visoko podignuta, oni bi vjerojatno bili nekakvi ono, ostrovski pikti koji bi se farbali dalje u plavo i jeli sa Rimljanima oko onog parčeta vresišta. A što mi Srbi jedino moramo da se odreknemo svojih mitova? A šta fali naše mitu u Kosovu? A šta fali? Šta je to loše u mitu u Kosovu? Znate, nije toliko važno, danas se to reče mnogo raspravio o tome, kao šta se stvarno desilo na Kosovu polju 1389. godine. Nije važno. Odmah da vam kažem, uopšte nije važno. Da li je Lazar bio toliko hrabar, a Vuk je bio tolika kukavica, da li je bilo toliko Turaka, toliko Srba, da li su oklopnici se pomerili, da li je Vojvoda Vlatko Vuković pregazio Lab i Sitnicu ili nije, nije važno. Znate šta je važno? Važna je poruka koja je kroz 8 vekova stigla do mene i do vas i učinila nas takvim kakvim jesmo. Stigla je poruka da se zlu imaš suprotstaviti, da nikada ne možeš dozvoliti da tuđa noga vlada na tvojoj zemlji, bar ne bez tvojeg otpora, i da će dobro nadvladati zlo, pa makar to trajalo vekovima. To je mene i vas učinilo ovako nesavršenim kakvim mi jesmo. Ali mi smo takvi. Najlepši i najružniji na svetu, najbolji i najgori na svetu. To smo mi. Ta poruka nas je oblikovala. Ne dam da taj poruke nestane. Hoću da sutra moja deca budu oblikovana tom porukom. Šta je loše u poruci da se zlu suprotstaviš tamo gde ga vidiš? Šta je loše u poruci da se za svoju zemlju vredi žrtvovati pa i kad nije najpravednija na svijetu? Šta je loše u toj poruci? Nek mi već jednom, kada vam stalo mi govore o tome da treba se odreknemo mitova, odlično, kažem, dve stvari samo tražim. Prva, da mi objasnite šta je loše u tom mitu i druga, da mi date bolje. Nešto mora da me nosi, znate, ja sam ljudsko biće, nešto mora da me nosi. Ja ne živim samo od sna i tri obroka ne.
16 godina izgradili smo i uknjižili preko 30.000 kvadratnih metara. Za svaki investicioni posao vaš, dođite hitno u Nekretnine Taš. Ako imate cash ceo, dobit ćete i veliki popust na deo. Brzo, sigurno, legalno, lako. A na rate može i tako. Stan frišak, nov i vreo. Platiš pola, a uzmeš ceo. Odgledala sam promociju kada je u pitanju vaš roman Lepota i tako ste lepo pričali o dobru i zlu. Pritom nisam vas najavila na početku jer smo ipak u limuzini, pa da ne bude onako klasična najava tipa, naravno, na mestu ste na kojem jeste, pritom kolumnista, jedan od urednika pečata i književnik, je li tako? E sad, jako mi se dopalo u jednom od vaših intervjua ste rekli kako je tužno što kada je naša književnost u pitanju, što se uvek piše iz ugla dizertera, jel? A sad ono što bih ja dodala i što me muči, moram vam priznati, a što mislim da nam je negde odgovornost da kažemo, pa makar ništa ne promenili. Kada je naša kinematografija u pitanju, ne znam da li ćete se složiti, negde smo se trudili da objektivno postavimo stvari. Znači, bio je rat, realno. Kada su svi drugi u pitanju, mi smo ti pomamni, zamamni, divlji, agresivni ljudi i divljaci, a svi ostali su plevili baštu, gajali ljubičice, maslačak. Jel se slažete? Dok mi nismo izgazili te ljubičice i maslačke, onda su morali da reaguju. Nije kada bilo je zadnja način, ljubičica samo pala, tada su se... Ne, ali i tada nisu reagovali. Ali ipak onako... Lakali su nad ljubičicom, jeste. A mi smo ih mučki ubijali. Ali onda je došlo ono Bruce Lee-evsko, kada ono potekne krv, pa Bruce Lee proba ukus krvi, onda kaže, e sada. I gotovo. Mm-hmm. I onda u zmajevom gnezdu to je sjajno, jel? To ste lepo rekli, ali ja sam ponosna na nas u smislu kada se trudimo da objektivno postavimo stvari, jer bio je rat. Ali sad tu postoji još jedan moment, možda ću, sad je vezan i za moju profesiju, kada, meni je drago kada dođu pevači iz Eks Republika. Ako smo domaćini, ako smo nekog pozvali, ako će doći toliko ljudi da nekog osluša, budi dobar domaćin. Ali mi smo skloni tome da podcenimo ono što je naše. Marija Šerifović je dovela Euroviziju u Beograd. Ona nije bila glavna zvezda kada je u pitanju nego ljudi iz Eks Republika. Ja verujem da nije do njih. Oni kada dođu, verujem da se krste levom i desno, kažu vidi ove budale, kako nas stave u prvi plan u odnosu na ono naše. Jel smo rođeni s greškom? Pa ima to, ima ona stara izreka koja kaže Srbin kada hoće da pokaže demokrat, on pređe na protivničku stranu. Mm-hmm. I to verovatno jeste negde kod nas. Mi imamo malo tog kompleksa većinske nacije. Mm-hmm. Srbi su najveći bili na prostoru Balkana, i one SFRJ. I uvek nekako kao, znate ono kad ste najveći pa pomalo trapavi, pa gledate da one manje nekako ne uvredite, ne povredi. Mm-hmm. A oni nekako... se osile. Oni pokami. Da. Aj poraslo to, pa nije to više ko što je bilo. Da, tako da verovatno ima i toga, a ima i nečeg pomalo provincijalnog u nama. Jel ima? Sve što je strano dobro je, sve je bolje, što god dođe s polja, to nama nekako čini. A to treba reći. Pa nama često, mi ponekad mislimo da samo priznanje drugih ljudi zapravo govori o našem uspehu i našem kvalitetu. Oni koji su oko tebe, koji te vole. Ali zar niste rekli ko ne drži do sebe? Ne može drugače. Pa ne može. Poštuj drugo, ali drži do sebe. Pa ne, ustalo. Mi pričamo o toj Evropi, pričamo o tako raznim sa svjetskim integracijama. A što ću ja ponudim toj Evropi ako ja nisam dobar Srbin? A šta ja to nosim toj Evropi? Ako ne nosim kofer tih svojih mitova? Ako ja ne nosim ono što me čini drugačijim? Moje shvatanje sveta, od kulture do hrane. Šta ja to nosim toj Evropi? Šta ću ja toj Evropi? Ako ja dolazim sa praznim koferom? Ako iza mene nema ničega? Na šta ću se ja nasloniti? Ako oni pre mene nisu valjali ništa. Jer ja se na njihovo sećanje ni ne osvrćem. Ja gledam u budućnost, ja gledam napred, zar da me ti grobovi... Da, ti grobovi su me napravili. Ti grobovi, bez tih grobova, ja sam drvo bez korena. Ja visim negde u nekakvom vazduhu i nemam na koga da se oslonim, nemam čemu da se vratim. A šta mislite kako će onaj koji bude koračao iza mene misliti o meni? Upravo. Neće imati na šta saslani. A ja moram da mu ostavim bar toliko koliko su meni ostavili. Pa će on valjda praviti na nekoj građevini više od mene i bolje od mene. Simpatično mi je bilo vaše gostovanje u Stanju nacije, uh-huh. emisiji Stanje nacije, gde ste otprilike, naravno, zagovarali priču da ne treba na nečijem grobu i na istoriji da se pravi akva park, luna park, ringišpil i slično. I sad postoji jedan komentar dole, malo ste me asocirali s ovom pričom. Meni je bio jako simpatičan, sad ne znam da li će biti vama, ali mislim da je duhovit negde.
jedan, koliko sam zvatila, mlad čovek, 77. godište, je prokomentarisao, Bože, kako je ovaj Vulin pametan, mlad čovek. On je intelektualno mnogo jači od svih političara. On je na ivici ludosti, pa tri tačke, ma on je lud. Reče čovjek je rekao, ma budala. Ali simpatično zvuči. Evo, odgledajte kući kad dođete. Pa jeste, pa dobro nije. On je ne, ali nije mu bilo sve to dovoljno što je rekao, nego... Zorana, to je, ja stvarno kažem, najgore kad izađete na loš glas. Ja sam izašao na loš glas. Hoćete ispričati anegdotu? Jeste, i to je ta anegdota koja mi je dokazala koliko sam ja zaista na lošem glasu i kako će teško da se operem od toga. Sada evo pokušavam da preko vaše televizije dođem u malo drugačiju poziciju. Be, televizije i gledaoci iste uživaću u vašoj priči. Naime, sedeli smo neko društvo, je to bilo, i sad bila nekakva diskoteka. Ja sam imao to zadovoljstvo da kraj mene sede dve vrlo mlade, prijatne, atraktivne dame. Tu su bili njihovi moji drugovi i kako obično bio u životu, kada se ugasi muzika, uvek se čuje ono što ne treba da se čuje. Marfijev zakon. Naravno, i kako se ta muzika utišala, tako je jedna od dama rekla onoj drugoj koja je po nesreći, naravno, bliže sedela baš blizu mene i rekla, prestani sa tim dekolteom, on je pametan. Ja sam mogu samo odgovorim, nisam de pametan, kama kakav pamet, nisam ja. Tako da, taj loš glas me čuje, izašao sam na loš glas i sad su ljudi ubeđeni, a nisam, ja verujte, nisam, uopšte nisam pametan. Dobro, sad ste objasnili. Pa nisam, samo verujte mi da nisam. Da, ali mislim, ispod žene... Nemojte da vam zavara ovo sve moje, ne, nisam. Ne. Ja mislim da su žene čule. Ja se nadam. Ali kad smo kod žena, šta me sad zanima, kao, kada je u pitanju vaša lepša polovina. Kako to, na početku sam vam pričala o tom nekom registru, ponovila sam vam, ne u negativnom smislu, nego kao kada ste u toj političi, logično, složili smo se da politika nije zabavno rekreativni program, a da zna vrlo da bude, jel se slažete? Ume da bude. Čak i više od toga. Ume da bude, ali nije ni malo, u suštini nije ni malo zabavno. Znate, politika je stvar koja odlučuje o vašoj i moje sudbini. Odlučuje o nama koji možda nismo ni krivi za to. Ali jesmo ukoliko se ne bavimo politikom. Mislim da je politika takmičenje u lepoti, ni takmičenje u popularnosti, i ne mislim da će narod se opredeljivati prema nama po količini sreće koju smo izazvali sami sebi i svojim ponašanjem u, ne znam, nekakvim medijima. Možda zato ja baš ne delujem tako veselo na televiziji, zato što kad pričam o tim stvarima nisam mnogo veseo. Jako mi teško bude veseo kad pričam o narodu koji... Ali ste drugačiji u zabavnim emisijama. To zrno koje ja čak mislim, evo, uzmite me za savjetnika, to zrno humora koje ste u zabavnim emisijama pokazali, mislim da može da bude vrlo vam korisno u vašem političkom... Vidite, kad pokazujem to zrno humora u političkim emisijama, onda kažem da sam jako ciničan. A, to tako definišu. Tako da, što ima istine, da ja sam pametan. Kada su u pitanju, da, jeste, dobro, znate sami, da. I zašto ne bi bili, da, na kraju kraju. Krenuh sa pitanjem vaša lepša polovina. Znači, kada neko ima ta stav koji onako ga brani, ubojito, koliko možete taj registar da promenite i da budete na nežan pažnjom? Znači, sigurno je vaša polovina zaštićena, jer ako branite tako svoje stavove, kako tek branite ženu? Branimo je, naravno, a pogotovo branimo od sebe. Ako pod broj jedan, jel tako? Ali da li izgleda to kod kuće, izvinite što vas prekidam, tipa, nije Srbija, se saginjati neće, jel se prebacite u neki drugi folder? Pa ne, ja samo znam koje bitke vredi voditi, koje ne vredi. Svađati se sa ženom? Nisam mislila svađati se. Ne, ne, raspravljati, suprostavljati, ajde, i onako će biti na kraju kako ona kaže. Tako da svi Srbi, kao što je opšte poznato, mi smo narod papučića, koji se pred ženama, znate ono, moja je zadnja, da. Draga, jer draga. Da. E, slušaj, dok ja ne budem rekao da, neće biti tako, da. I onda smo raspravljati. Žani se, normalni ljudi se razumeju oko svega i oko svega možemo da se dogovorimo. Ali nisam mislila u odnosu da li vi imate, nego prosto ta uloga koju imate i koju morate da nosite, da li možete da se odreknete kad dođete kući, da se malo opustite i da to bude o to vas pitam? Jednim delom možete, drugim delom morate. To vam je kad vi odlazite na miting da vas čeka 150.000 ljudi i tih 150.000 ljudi vas očekuje da kažete u kom pravcu i šta će biti sa njihovim vašim životima, onda vaša bolja polovina kaže, a ponesi smeće. I bacite džubre. E, tako, bacite džubre. Ajde se.
ovo je hit. To mora da se radi. I to je red. To je okej. Znači, pre mitinga baciti smeće, možda je to talija. Između ostalo. Kad se budeš vraćao, kupi. Ako se vratiš. Ako se vratiš, da. Ako te ne uhapsi, ako te ne budu uhapsili, molim te, svrati do prodavnice. Nemoj da zaboriš da nam dolaze sutra gosti, trebalo da kupiš ovo. Da, da. I to tako bude. U principu, nekad me uhapsi, nekad me ne uhapsi. Dobro, madam, moram priznati to što ste proveli u zatvoru, ja mislim da je to dobro za vašu karijeru. Jer prosto razlog zbog kojeg ste bili... Jeste, i mene nisu hapsili za krađe, mene nisu hapsili za zloupotrebe službe. Ni bilo kog drugog položaja. Čak je dobro za biografiju. Pa, znate, u Novom Balkanu, to mi je prvi koji mi je to rekao, to je bio onaj zatvorski fotograf, ono što me slika tamo kaže. Samo onako pun ponos, ne znam da li bio ponosni na sebi ili na mene, ali rekao... Ja sam slikao, pa je počeo da nabraja i Šešelja, i Slobu, i ne znam koga je sve nabrajao, tako da je rekao, baš lepo. Da. Kažem, odavde se ili ide kao, ili se nastavlja u zatvor, ili se ide za predsjednika. Pa ako je tako, evo ja ću, ja se neko više kandidujem za predsjednika. Pa ako zatvor ima išta dobro u sebi, onda je to samo prilika da dokažete da vaše uverenje nemaju cenu. Ono što šta je za čovjeka najvažnije, sloboda, bez svake sumnje. I ako možete se odreknuti svoje slobode zarad svojih uverenja, onda ste vi nepobedivi. Kako je moj veliki zemljak Petar Kočić rekao, koji iskreno i strasno ljubi istinu, slobodu i otadžbinu, taj je prezren i gladan kao pas, a slobodan i neustrašiv kao Bog. I to je tačno. I vi tek u zatvoru vidite koliko ste vi zapravo slobodni. Koliko vama to ništa ne... Te činjenice, to za rešetke, to... Vi zapravo samo shvatite da se većina stvari koje su vam u životu bile na neki način bitne su zapravo nebitne. To da li ćete imati farmerice ovog proizvođača, košulju, nevažno. A koliko ste pravili tamo? Neki mesec danas sam. A mesec danas? Tričavih mesec danas. Pa tričavih, šta su mogli da mi rade? Naravno, i oni su znali da od toga nema ništa i država je naravno odustala od mog gonjenja. Ta, ova država, ova, ne meni ni malo naklonjena. Dobro. I onda su me advokati savjetovali da tužim državu. Za nezakonito hapšenje. Da, to nije tu pristojna količina novca bi se tu skupila, pa ne baš ova limuzina, ali jedna pristojna limuzina bi mogla se kupiti od tih mojih zatvorskih. Dobro, ovakva polovna, recimo. Pa ovakva, recimo, da vide, posle mi sjećemo to. To ćemo da završimo, da? Da, na rate neke, ako može. I, mada, mislim baš sigurno da bi moje biračko tijelo gledalo se velikim priznanjem to da se ja vozi ovakvu limuzini, bili bi u pravu. Da jeste bili u pravu i ne treba da budem tu. Ali, oni su mi to savjetovali, ja sam rekao neću. Neću dužim državu, država će mi isplatiti te pare iz budžeta, taj budžet puni i onaj zatvorski čuvar, a i onaj ko me je poslao tamo. Ja hoću ime čoveka koji je prekršio zakon. I gle čuda, država mi daje pare, ali ne daje mi tog čoveka. Pare nisam uzeo, neću pare. Hoću i dalje ime čoveka koji krši zakon. Kada budemo jednog dana došli do tog, ne mog, nego bilo kog čoveka koji krši zakon, a iza njega, a krije se iza države, mi ćemo postati država. Mi ćemo početi da ličimo na državu. Dok to ne bude bilo, dok se budemo plaćali, dok se ljudske greške budu plaćali državnim novcem, neće od nas biti mnogo teško. Neće, sad neće. Ja ću ovako za kraj, uživala sam u ovoj vožnji, moram vam priznati, da vam poklonim Portugizer se zove, crno iz vinarija Mačak, ovo su poslali specijalno za vas. Vi ne pijete, ali piju vaši prijatelji, sigurno. Piju to odmah, ali što piju, kao što piju moji prijatelji. Evo ja ih pozdravljam ovom prilikom, a ko zna, možda će se nešto i slaviti. Pa hoće, sigurno, sigurno. Znači, sem onog upaljača Che Guevara iz vinarija Mačak, specijalno za vas. Hvala, to je slavna vinarija, znam kako da ne znam za Mačka, a onako nam muškarci je prija kad se to kaže Mačak. Da, zvuči kao mačor, mačak, da. Čak je Svatovac, možda vam prizovem i to nešto drugo, nikad se ne zna. Slogan im je, neki to vole mlado, nećete verovati, uglavnom svi volimo staro, ali eto. Ko bi to očekivao? Potpuno smo se nas iznenadili, da. Da li je moguće? Dobro, znate kako ona kaže, u vinu istina, ima i ona što je starije kao bolje, međutim, ali samo da to se to vole mlado, baš da ne pretere. Da, da, ne treba. Postane krivična dela. Tako je, tako, ulazi se, da, baš. Daleko bilo da ne pominjemo takve stvari. Ne mora, to nam ne pristaje, zaista. Hvala, zadovoljstvo je naravno bilo sasvim moje i moram priznati, znate, ja sam u životu dobio puno pristojnih, a vrlo još više nepristojnih ponuda. Ali ovo je najpristojnija nepristojna ponuda koju sam dobio. Mislim, evo, neka naši gledali sami prostite kako bi one dregovali.
zvučala otprilike ovako: dođi na Ušće u 9 uveče, čekam te na zadnjem sedištu limuzine. To, ja stvarno sam mogla to odbio, to bilo. Ja moga, auto, da, da. A znate što je još interesantno, da podelimo kad ste već to rekli. Kada sam vas podsjetila to sve, napisali ste kako to da zaboravim. Sad bih mogla da zaboravim. Da, da, da. Svakde su me zvali, na svašta su me zvali. Ali ovako nešto. Ali da dođemo na Ušće, znači samo znate, tu dakle polazimo jedan dosta osamljen. I tu smo se i vratili. Dosta osamljen deo Beograda, mračno, onako ljudi tu umeju tako nezbrinuti parovi ovdje da se pojave. Ja sam dobio poziv da se pojavim u limuzini na zadnjem sedištu u jednoj ovako dosta tamnoj noći, tako da... I niste odoleli. Morao sam pristati. Eto, znači političari... To je bilo ja čudno. Ne odole. Aleksandre, bilo je zadovoljstvo moje i želim vam svaku ličnu sreću i da Srbija ova koju puno volimo i vi i ja, da bude u skladu sa naslovom vašeg romana Lepota. Samo da ne bude sa naslovom mojih druga dva romana, Opadanje i Mrak. Molim vas, završite mi da ne bude tako. Nadamo se da će biti Lepota, slažem. To očekujem od vas. Svako dobro. Hvala.